Poštovani članovi i zamenice članova odbora, narodni poslanici, otvaram petu sednicu odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici prisustvuje ukupno 12 članova i zamenika članova odbora, pa konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Saziv za sednicu sa predlogom dnevnog reda i materijalom poslat vam je na mail i unet je u sistem elektronskog parlamenta. Sednicu sam zakazala u roku kraćem od 3 dana zbog potrebe da izveštaj o predloženim tačkama dnevnog reda budu blagovremeno dostavljeni Narodnoj skupštini. Da li ima predloga za izmenu ili dopunu dnevnog reda? Ako nema, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je odbor utvrdio dnevni red. Pre prelaska na rad i odlučivanje po utvrđenom dnevnom redu, podsjećam vas na odredbe člana 75 poslovnika kojima je između ostalog utvrđeno da član odbora ima pravo da u okviru načelnog pretresa govori ukupno do 10 minuta. Predsednik odbora kao učesnik u pretresu ima pravo da govori kao i član odbora. Član odbora može da ustupi vreme iz stava prvog ovog člana drugom članu odbora, odnosno narodnom poslaniku. Takođe, pre nego što pređemo na rad i odlučivanje po utvrđenom dnevnom redu, predlažem da glasamo o usvajanju zapisnika sa treće i četvrte sednice odbora. Dobili ste tekstove ovih zapisnika kao i stenografske beleške koje čine njihov sastavni deo u skladu sa članom 81 stav 4 i 5 poslovnika Narodne skupštine. Pitam vas da li imate primedbi na predložene tekstove zapisnika. Ako nema primedbi, molim vas da glasamo o zapisnicima. Ko je za to da usvojimo zapisnik sa treće sednice odbora? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv niko, uzdržan 1, ukupno glasalo 12 poslanika. Ko je za to da usvojimo zapisnik sa četvrte sednice odbora? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv niko, uzdržan 1, ukupno glasalo 12. Konstatujem da je odbor usvojio zapisnike sa treće i četvrte sednice odbora i sada prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Danas su sa nama iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, gospodin Zoran Milošević, pomoćnik ministra. Iz Ministarstva financija prisustvuju Ela Kisimić, viši savjetnik u sektoru budžeta, Ana Tripović, direktorka Uprave za javni dug i Vladimir Pejčić, viši savjetnik u sektoru za digitalizaciju. Dobar dan i dobrodošli na sednicu odbora. Prva tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu Republike Srbije za 2022. godinu sa predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama finansijskog plana Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za 2022. godinu koju je podnela vlada u načelu. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko od članova odbora javlja za reč? Cakić Nebojša, izvolite kolega. Dobro večer svima. Dakle, pred nama je najpre rebalans budžeta i ja sam očekivao od predsedavajuće da utvrdi, kao što je na prošloj sednici utvrdila, da su amandmani nepotpuni, koji su inače u skladu sa članom 162 potpuni, i imali ste u plenumu da su ljudi slušali profesora univerziteta i vi ste bili u plenumu i niste se javili da branite vaš stav, nego ste pobegli. A sada imamo nepotpun predlog, objasnit ću o čemu je nepotpun predlog. Tako da, zato sam glasao uzdržano za zapisnik, jer zapisnik po poslaniku je takav kakav jeste, ali ne sadrži odlučne činjenice, a to je da ste odbacili amandmane suprotno članu 162 koji precizno reguliše, a ja sam se izvinio prošli put, nisam gledao, sad sam se spremio malo bolje. Dakle, član 162 apsolutno reguliše šta je potpuno, šta je nepotpuno amandman i svaki amandman je bio potpuno. Mogli ste da ga odbacite zbog
nezakonitosti, zbog bilo čega, zbog nepotpunosti, ne. I to je sramota svih nas. Samo se držite dnevnog reda, molim vas. Ja se držim dnevnog reda. Dakle, pojašnjavam šta je potpunost i nepotpunost. Dakle, zašto ovaj amandman, odnosno predlog zakona nepotpun? Danas je 6. novembar. A mi pričamo o rebalansu budžeta za 2022. godinu. Dakle, normalno bi bilo da je rebalans budžeta izvršen sa nekih preko 80%. Da bi ja kao poslanik mogao da odlučujem, da vršim svoje prava propisane Ustavom i zakonom, ja moram da budem informisan. Čemu se sastoji ta informacija? Informacija se sastoji u tome da mi moramo da znamo, i to u jednoj najobičnoj lokalnoj samoupravi, kad postoji rebalans budžeta, imate kolonu u kojoj piše koliko je budžet po kojoj stavci ispunjen. Ja vas pitam, ako ja sad predložim da ne znam, ovde mi je prvo, ne znam šta je, da se ne uzme kredit od Evropske banke za obnovu i razvoj, što je moje ustavno pravo da predložim, ali vi mi možete reći da je taj kredit već uzet. Da li ja mogu da to predlažem? Ne, ne mogu, ali ja to ne znam. Dakle, da bi uopšte moglo da se raspravlja o ovom rebalansu budžeta, mane na stranu što je nenormalno da se o budžetu rebalansu raspravlja u novembru, jer to samo znači, znate šta? To znači da ste trošili pare kako ste hteli i to je krivično delo, ali rebalansom budžeta se sve to pokriva. Dakle, da bi znali i da bi mogli da odlučujemo, mi trebamo da znamo, i to je upravo suprotno. Prošlog puta smo imali izmene i dopune zakona o ministarstvima gde smo morali da imamo kompletan zakon, a sada, kada trebamo da imamo izmene i dopune, jer onda bi mogli da znamo tačno gde se i na šta se odnose rebalanse budžete, ja ovako pitam vas, ako predložim da se, ne znam, vaučeri za turizam prepolove, šta će biti? Oni su možda isplaćeni, možda nisu, možda su isplaćeni sa 70, sa 20, sa 30, koliko posto. Dakle, uskratili ste mi pravo, kao narodnom poslaniku, da mogu da predlažem amandmane i da menjam predlog zato što niste dali informacije na koje ste po zakonu obavezni. Dakle, ovakav predlog je nepotpun. Ja bih voleo bilo ko od kolega da mi odgovori kako ja kao poslanik nemušti i neznalica i kako ste me već krstili, kako da ja mogu da znam da li je nešto već izvršeno ili nije. Ovako kako ste vi dali predlog, ja mogu da dajem amandmane i da predlažem za sve. A to je u realnom životu nemoguće, jer mnoge stvari su već naplaćene, uzete kredite i isplaćene. Pa bih molio predsedavajućeg da mi da racionalno objašnjenje, osim što gledate vreme, da mi kaže to objašnjenje kako ja, kao narodni poslanik, svi drugi, ja se nadam da svi ozbiljno pristupamo ovome, profesora, bilo kog, da mi objasni kako ja mogu da znam da li je neka stavka u budžetu već ispunjena ili nije, da li je već uzet kredit ili nije, da li je isplaćen neki trošak iz rashoda ili nije. To je prva stvar. Druga stvar, kad govorimo o našem odboru, o ustavnosti, ustavnim pitanjima, dakle, ovakav predlog zakona, ovaj predlog je takođe i neustavan. Ako se sećate na zakon o ministarstvama, sam govorio o tome da postoji obaveza, ne postoji obaveza zakonska, ali sam tražio da se vodi računa o regionalnom razvoju. To nije usvojeno, ali jedan od ustavnih načela, član 94 javne financije, što je budžet, tako budžet jeste dokument javnih financija, tu u članu 94 piše naslov ujednačavanje razvoja, pa je tekst: Republika Srbija stara se o ravnomernom i održivom regionalnom razvoju u skladu sa zakonom. Ja vas pitam,
gde u budžetu postoji, a složit će se da je to instrument, najznačajniji instrument javnih finansija, pitam vas kako je ova vlada ispunila ustavno načelo da se stara o ravnomernom i održivom regionalnom razvoju. Dakle, ja se nadam da ću dobiti na sva moja pitanja, insistiram na odgovorima i tražit ću odgovore, dakle, neće moći tek tako da, kao što ste prošli, pređete i ne date mi reč. Dalje, kada govorimo o, preći ću sada na Republički fond, imam još dosta toga, ali možda ću se vratiti. Dakle, o Fondu za zdravstveno osiguranje, prvo, ja radim u Fondu za zdravstveno osiguranje, zaista me čudi koliko vidim da nikog nema iz fonda. Bar ste tako rekli, niste nazvali, dakle, to je prvo neozbiljno. I naročito je neozbiljno zbog toga što je odluka i predlog koji je dat zaista nakaran. Dakle, postojeći predlog budžeta u članu reguliše da u suštini vlada treba da da više para fondu, prevodim na srpski jezik, a sada ovim rebalansom omogućava sebi pravo, ne samo da ne da, nego da uzme pare nazad koje je dala. To u istoriji fonda, radim 20 i kusur godina, nije postojalo i to je ono kako vi shvatate državu. Dakle, davanje para, nije to davanje para, to nisu vaše pare, to su pare svih građana i novac koji se daje iz budžeta prema Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje je isplata zdravstvenih usluga. Jer država zakonom reguliše, da vam ne brojim šta sve i ko sve ima pravo na zdravstvene usluge, a da ne plaća i Republički fond je dužan da te sve usluge plati zdravstvenim ustanovama i da za to ispostavi fakturu državi, Ministarstvu zdravlja, odnosno Republičkom budžetu i budžet ne poklanja novac Republičkom fondu i Republički fond nije ispostava vlade, Republički fond je organizacija obavezno zdravstvenog osiguranja koja se finansira pre svega od doprinosa. Svi vi koji radimo, koji primamo platu, plaćamo doprinost i to što je vlada napisala oštećuje ne fond, nego svakog od nas pojedinačno. Zato nemamo para da lečimo decu, zato nemamo para da u Leskovcu nema magnetna rezonansa u 2022. Zato nemamo mnogo toga zbog takvog ponašanja. I ja bih zaista voleo ovde iz Ministarstva finansija da mi kaže da li je nekada postojala ovakva odredba u bilo kom budžetu, a ja radim od 2001. tu, nikada nije postojala mogućnost da usluge koje ste platili, da se ponavljam, budžet ne poklanja novac, nego plaća usluge koje su vršene ljudima koji nisu osigurani, porodiljama, trudnicama i da ne brojim sve hitna pomoć, sve slučajeve za koje je država propisala zakonom da neko treba da dobije zdravstvenu zaštitu i ona to plaća po fakturama koji se ispostavljaju. I sada mi, odnosno vi, lepo kažete, to što su vam platili, vratit ćemo nazad. To ne postoji ni u Tunguziji. I to samo je za mene uverenje da je stanje sa izvanrednom i najboljom vladom u istoriji toliko katastrofalno da ste spremni da od bolesnih ljudi uzmete da bi imalo za vas, za sada toliko. Hvala kolega. Pošto se više niko nije javio za reč, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da je predlog... Samo prva. Mislim, kolega je pričao 10 minuta, bilo je vremena da se ostali jave za reč. Ako hoćete, možete i za drugu tačku da se javite pa da objedinite sve. Pošto sam zatvorila već diskusiju, slobodno pričajte i o prvoj. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu Republike Srbije za 2022. godinu sa predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama finansijskog plana Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za 2022. godinu koju je podnela vlada u načelu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Sad ću.
Ako nema, zove... Ste glasali svi? Evo, samo nemojte da dobacujete, kolega, molim vas, zaključujem glasanje. Tražio sam odgovore, zašto su tu ljudi iz ministarstva? Kolega, nemojte da dobacujete, zaključila sam glasanje, za je glasalo 10, protiv je glasao 1, nije glasao 1, od ukupno 12 poslanika. Kolega, nemojte nam obstruirati rad svake sednice, baš odbora. Idemo na drugu tačku dnevnog reda. Evo ovako, koleginice, da vam nešto kažem, samo trenutak. Kažem, član 105. Niko ne može da govori na sednici Narodne skupštine pre nego što zatraži i dobije reč od predsednika Narodne skupštine, što se primenjuje i na ovaj odbor. Ja vas molim da po poslovniku zatražite reč, zatražili ste, malo pre ste zakasnili i sad ćete dobiti reč kad pročitam drugu tačku dnevnog reda. Je li to u redu? To je u redu. Nisam vam dala reč. Možete mi dati reč, sad da vam kažem, gde ste prekršili poslanik ili da se ja pozvem na povredu poslanika, da ste vi isto prekršili? Mogu kad otvorim drugu tačku dnevnog reda. Jer ste prijavljeni u sistemu za drugu tačku dnevnog reda. Tako ste hteli. Ili se odjavite. Ja nisam htela, nego sam prinuđena. Ne, niste prinuđeni. 10 minuta ste imali da se prijavite da pričate. Pitala sam. Pitala sam da li neko od ostalih narodnih poslanika želi reč. I nemam namere da se sa vama raspravljam, nisam vam dala reč, pa što da ste vi očekivali, ja očekivala sam i ja, pa se niko nije javio. Dakle, druga tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o privremenom registru državljana Republike Srbije od 16 do 29 godina, kojima se uplaćuje novčana pomoć koju je podnela vlada u načelu. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Ovde prijavljenu vidim Vasić Radmilu. Da li želite reč? Pa neko, ovoj tački dnevnog reda, ako mi dozvolite da se generalno pitam kako si sam rekao, mogu da pomenem vezano i rekao sam da je da. Izvolite. Svakako, evo, koristim sada ovu priliku da vas zamolim da stvarno dostojanstveno vodite ovaj odbor, jer je najvažniji odbor. Ovde pre svega želim da ukažem da smo mi dobili 5 minuta posle 10 časova poziv za održavanje sednice Narodne skupštine, to je takođe nezakonito i nedopustivo i nemojte da se to ponovi. Znači, dajte nam vremena i pritom organizujte sednice tako da bar imamo 7 dana da se pripremimo. A ne vi namestite vreme da bude 10 sati, a pustite nama u 10:05 da ne možemo da uradimo ni jednu dopunu dnevnog reda, niti da uradimo bilo šta po pitanju dopune. Izvinite što vas prekidam, ali ja se nadam da vi stvarno razumete da to nije u nadležnosti ovog odbora. Sve se tiče vas, vi ste poslanici u Skupštini i znate da je to nezakonito. Ali da se vratimo na budžet. Pa nije u nadležnosti odbora. Izvolite o dnevnom redu. Svakako, mogu samo da konstatujem da u stvari želite da sve ono što ste potrošili u prethodnom periodu sada na neki način verifikujete i to opravdate i ovaj budžet presipanje šupljeg u praznog, neću o tome sada na ovom odboru da govorim, sem da vam kažem da ste kao uopšte kao vladajuća stranka koja je 10 godina na vlasti od 2013. pa do sada ste se zadužili previše. Ja ću samo pomenuti kada ste došli na vlast, da vam je budžet i zaduženje bilo 15 milijardi 882 miliona 414 hiljade evra, a da vam je sada sa ovim rebalansom budžeta to zaduženje 32 milijarde 244 793 hiljade 522 evra. I još jedna stvar koju svi treba da znate, zašto vi uopšte glasate iz Srpske napredne stranke i šta vi radite ovom narodu, je da ste predvideli budžet za 2022. godinu, koji je 3 milijarde evra manji. Šta ste vi umeđu vremenu radili, obzirom da je bila izborna godina, obzirom da i ništa niste radili, obzirom da nismo imali vladu, da ništa nije funkcionisalo, na šta ste vi umeđu vremenu potrošili 3 milijarde 766 miliona 674 hiljade 833 evra
za koje tražite sada rebalans, a za nepunih mesec dana imat ćete novi budžet za sledeću godinu. Vi na ovo treba da odgovorite građanima. Gde je nestao novac? I šta ste vi uradili od 2013. do 2022. da ste se toliko zadužili? Od 15 milijardi evra do 32. Hvala vam. Hvala. Cakić Njabiša, kolega, izvolite. Ja se pitam da li treba prisustovati više ovim odborima i nije mi jasno zašto je predstavljajuća zvala ljudi iz ministarstva ako ti ljudi ne daju odgovore. Jeste vi ljudi iz ministarstva niste sposobni da date odgovore. Nemojte da se obraćate tako kolegama iz bilo kog ministarstva. Ja nisam došao od Leskovca danas 300 km prešao po kiši. To vam je posao. Niste tražili da budete poslanik. Nije mi posao. Ja radim, ja nisam profesionalni poslanik za razliku od vas. Znači, ja radim redovne poslove. Odlično, onda podnesite ostavku ako ne želite da budete u odboru. Kažite svojima u stranci da ne želite da budete u odboru. Ali se ja vama ne obraćam, ja se obraćam i vam u stvari i kažem. Pa ne možete direktno da se obraćate gostima iz ministarstva. Zašto niste tražili odbor? Ja sam kao poslanik imao odbor. Možete da se držite dnevnog reda. Da li ste dozvolili uopšte reč? Ili ljudi koji su došli samo trenutak da završite, uvek me prekidate. Ne, baš sam vas slušala 10 minuta i čula sam i da sam pobegla iz plenuma i da gledam stalno na sat. Dakle, ja vas pitam, zašto nisam dobio odgovore na pitanje? Stavio sam pitanje. Vi hoćete da pričate za drugu tačku, šta je razumljeno? I tu ću postavljati pitanje. Pričajte. Ali ja vas pitam, ako postavim pitanje, da li ćete vi pokušati da svi mi dobijemo odgovore i ako poslednji, na šta imam pravo? Zašto ste vi kao predsedavajući nadležni? Dobićete odgovor, samo pola. Pa zato što postavljate pitanja koje nisu u nadležnosti ovog odbora. U nadležnosti odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo je da li je predlog koji je došao na sednicu odbora u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ne koliko je para potrošeno za nešto ili koliko para će biti opredeljeno za nešto ili pozicije ili bilo što drugo. To je za odbor za financije. Izvolite u maloj sali odbor za financije. Pa zašto smo dozvali iz ministarstva financije ljude da dođu ovde? Zato što su svaki put ovde. Kada oni nisu nadležni ni za ustavnost, ni za zakonitost. Zato što su kao predstavnici predlagača ovde po poslovniku koji ponovo niste pročitali. Ne, ne, ja odlično znam poslovnik prema tome. Nije tačno da pričamo samo ustavnost, jer da pričamo o tome, ne bi zvali ljude iz ministarstva. Znači, niste pročitali ni odredbu jednu jedinu, jedan jedini član koji se odnosi na sve. Ja sam pročitao sve i znam. Dakle, sramota je. Nemojte. Sramota je kad povodite ovaj odbor i o tome ćemo pričati i dalje. Ja ću se potruditi da održim konferenciju za štampu sa direktnim navodima koje ovde izričete i koje ne dozvoljavate da ovaj odbor. Jel ćete reći sutra na konferenciji koliko puta sam vas molila da se držite dnevnog reda? Jel ćete reći sutra na konferenciji da ste predsedavajući rekli da pobegli iz plenuma i da vam smeta što gleda u nas sat? Jer vi ste trebali da izađete do objasnika. Pa molim vas to kažite, to su vam baš jaki argumenti. Jesu. Izvolite. Dakle, što se tiče ove druge tačke dnevnog reda, dakle, kao i sve što radite, obično je vrlo smešno i konfuzno. Dakle, razlozi za donošenje zakona, a ja mislim da ovde ima ozbiljnih ljudi, da treba da se ozbiljni ljudi stide, jer zato ja insistiram da i vi kao predsedavajući dajete papire i da čitamo to što predlažete, ali vi to i dalje ne dajete, nego dajete usmeno, pa posle ne možemo niko zapisnik, jer bi bilo protivno, kako se zove, poslovniku. Dakle, razlozi za donošenje zakona. U prvoj rečenici kažete podrška građanima od 16 do 29 godina. Prvi, najvažniji predlog, razlog zašto dajete taj novac, jeste radi se o kategoriji lica od posebnog značaja za Republiku Srbiju, a koja su u fazi školovanja, odnosno koja su upravo završila školovanje. I to bi možda bilo u redu. Pod uslovom da je školovanje bilo čime važno za dobijanje ove pomoći. Dakle, najvažniji razlog jeste školovanje, ali bilo kakvo prilaganje diplome ili bilo čega vezano za školu ne postoji kao uslov za dobijanje bilo kakve, za dobijanje pomoći. Ovde je striktno navedeno državljanstvo i tako dalje, godine, lična karta, pa ako je osnovni razlog školovanja,
zašto niste naveli da je potrebno da prikaže i diplomu? Znači, da li će lice koje nema ni jedan razred osnovne škole, koje nije išlo ni u predškolski ustav, i ako se javi, i ima 25, 8, 9 godine, ako se javi na konkurs, konkurs ili kako se zove, pomoć, da li će dobiti pomoć? Da, dobit će, imaće pravo po zakonu. Dakle, kakva veze ima škola i školovanje? Vama ne trebaju škola i školovani ljudi. Ne, nažalost, vama to ne treba. I ovo nije namera, ovoga uopšte nije da se nekom pomogne. Ne, ovde je sasvim druga namera. Kako vi o tome razmišljate, to je, mogu vam dati podatke, kako mladi na jugu Srbije u skladu sa vašom vlašću i vašom vladovinom, sa vašim ekonomskim tigrom, po najnovijim podacima iz popisa, u tri grada, evo vi kolege iz Vranja, 40.000 ljudi, tri grada sa juga Srbije ima manje, a to su sa 80% mladi ljudi do 30 godina. 12,3% za 10 godina ima manje grad Leskovac. Znate vi koliko? Ili je vas baš briga? Vi ste baš sa juga Srbije. Znate koliko je mu Pirotu manje, koliko u Prokuplju? Upravo zbog ovakvih. Da li ćete sa 5.000 dinara zaustaviti odliv kadrova? Pa zašto mi ovde uopšte radimo? Šta mi radimo u ovoj Narodnoj skupštini? Šta je cilj svih nas? Je li cilj da isteramo što veći broj mladih ljudi i uopšte ljudi iz ove države? Što se dešava? Ili je cilj da ih ostavimo? Da li smatrate da će mera davanja 5.000 nekom uopšte u glavi reći to je dobro i ja ću zbog toga ostati u ovoj ovakvoj državi? Ne. I nažalost, ja imam utisak, a možete mi verovati, da vi kao da se trudite. Nekad su išli samo mladi i školovani, a danas idu svi. Srbija već sada, ne znam, zvanične podatke ima valjda 500 ili 700 hiljada ljudi manje za 10 godina. Pa vi ćete isterati sve iz ove žene. Pa s kim imate nameru da vladate? Sve ćete isterati. Idu ti mladi, stari, ne znam ko sve ne ide. Ne može se živeti, ljudi. Malo pre je budžet, sada je pomoć. Šta vi mislite? Da ste tim uradili veliku stvar, mislite da će dobiti aplauz, dobit ćete neki glas. Ti mladi ljudi će to potrošiti danas, sutra i sve to neko treba da vraća. I bojim se da neće imati ko da vraća, jer mladi ljudi odlaze odavde i pametno je to tako. Nekad smo se mi borili protiv ovih i ovakvih ljudi 90. godina, a sada oni ne žele to da rade, nego jednostavnije pobegnu, idu tamo i nekad su išli da se vrate, sad idu i asimilirajući, nemaju nameru da se vraćaju ovde. Nemaju nameru da gledaju sve nas zajedno, nemaju nameru da mole lokalne šerife, da more lokalnog gazdu u firmi, u selu. Daleko je ovo otišlo i neće biti dobro za sve nas. Apelujem uopšte, ne trenutno na ovu odluku, jer ona je totalno nebitna. I šta ste čekali? Ovo je izjavio u stvari, ovo nije odluka vlade, ovo nije odluka narodnih poslanika, ovo je odluka Aleksandra Vučića koji je još 8. oktobra dao izjavu. Čovek koji nije nadležan za to. I vama je trebalo od ovih 5 članova, koliko imate, 5 članova vam je trebalo da napravite, mesec dana vam je trebalo da napravite, pa ja ću ovo da napravim za 5 minuta. Da bi došlo ovde i da bi se razmatralo u minut do 12. Ne, to je samo da ste toliko ponosni i da znate da radite dobru stvar, vi bi to lepo zakazivali Skupštine po 7 i 10 dana ranije, omogućavali bi raspravu, jer bi imali šta da kažete, ovako, jedini vam je cilj da se nigde ništa ne čuje, da se u ničemu ne raspravlja i to funkcioniše izvesno vreme i do sada je duše funkcionisalo vrlo dobro, ali pre ili kasnije dođe vrag po svoje. Hvala. Hvala kolega. Tomić Zoran, izvolite kolega. Hvala predsedavajuća. Poštovane kolege poslanici, pred nama su predlozi zakona koje apsolutno ispunjavaju sve potrebne uslove po pitanju ustava i drugih zakona da mogu da se razmatraju u plenumu. Ono što je bitno da kažemo da je predlog zakona o prijavnom registru državljana Republike Srbije 16-29 godina je dokaz da
ova vlada misli na mlade ljude o kojima niko pre nije mislio, iako kažu da za 5 minuta mogu da smisle ovakav program, već su dozvolili da preko 500.000 ljudi 2008. ostane na ulici, puta 3, to su članovi porodice i dece i neka deca koja su otišla iz zemlje zahvaljujući takvim ljudima koji neozbiljno shvataju poziciju na kojoj su se tada nalazili. Gde ste se tada nalazili? Ja vas molim da poštujete ne red i da ne upadate. Gde ste se tada nalazili? Ne, ne obraćam se vama, ne obraćam se vama, ako ste se prepoznali, ako ste se prepoznali, to je vaš problem. Kažite to sutra na konferenciji. Tako da mladi ljudi mogu da očekuju još jedan krug pomoći koji će dobiti u vidu od 5.000 dinara i što se tiče registra, važno je da se napomene da svi mladi ljudi koji ispunjavaju uslove će moći da se registruju, naravno njihova je volja, ko želi, ko ne, ali ovo je jedan mali vid skromne pomoći koji može da im pomogne i njima, ali svakako i našoj ekonomiji u ovom teškom izazovnom periodu i što je jedan od razloga zbog čega se radi rebalans budžeta, pored toga što smo izabrali novu vladu koja ima nove resore i nova ministarstva, a znamo da budžet koji smo glasali za 2022. godinu je glasan prema prethodnom izboru vlade, odnosno ministarstva. Ono što je bitno da kažemo da jedan od bitnih segmenata jeste i inflacija koja je uvezena, koja je uticala svakako i na promene kada su u pitanju nivoi cena i što je uticalo naravno i na određenu prihodnu, ali i rashodnu stranu, jer kada govorimo o budžetu ne možemo pričati samo o nekakvim davanjima, već se priča i o prihodnoj strani i čisto da napomenu i zbog javnosti da znaju da dolazi do povećanja prihodne strane od 12,7%, a rashodne strane od 15,82%. Naravno, tu su, ono što je bitno da napomenemo, da nijedan infrastrukturni projekat koji se realizuje, koji je predviđen da se realizuje, neće se od njega odustati, već će se nastaviti dalje sa realizacijom, među kojima je, na što sam ponosan, Moravski koridor, koji će biti najsavremeniji autoput u Srbiji i regionu, prvi digitalni autoput, koji do kraja ove godine, jedna deonica će završiti koja ide do Kruševca, koja će biti značajna za razvoj grada, jer nam daje mogućnost za otvaranje i dve nove industrijske zone, gde mladi ljudi mogu da se zaposle da dođu nove investicije. I ono što je bitno da napomenemo, isto zarad javnosti, kada govorimo o javnom dugu se nikada ne priča u apsolutnim ciframa, već se priča u procentnom vrednostu u odnosu na bruto domaći proizvod. I ono što je bitno da kažemo da budžet koji je projektovan je da javni dug bude ispod 60%, što je mastriški kriterijum koji Srbije i jedan mali broj zemalja EU može da ispune. I bitno je da napomenemo da krajem avgusta je javni dug u Srbiji iznosio 53,4%. A u periodu kada je citirano, taj javni dug je bio znatno veći, jer bruto domaći proizvod tada je prešao možda oko 30 milijardi. Prošle godine je prvi put u istoriji prešao 50 milijardi evra, a do kraja ove godine, prema modelima i analizama koje se rade, taj bruto domaći proizvod će preći 60 milijardi evra. Naravno, bitno je da se napomene da i zbog okolnosti koje mi imamo, naravno i kada je u pitanju energetika, sektor, da imamo zbog toga izmjene, pored toga što imamo i povećanje penzija, da će penzioneri dobiti povećanje u iznosu od 9%, da imamo pomoć mladima, da imamo infrastrukturne projekte i da prethodni budžet koji smo kreirali je kreiran u ambijentu gde smo se bavili pre svega očuvanjem zdravlja, gde smo imali u periodu korona krize preko 1 milijardu evra koje su uložene u zdravstvo, 3 COVID bolnice u Srbiji koje su otvorene, zdravstvena oprema koja je nabavljena, što se nikada ranije nije desilo, da se toliki iznos sredstava uloži u medicinu i da država vodi računa o mladim medicinarima, gde su najbolji medicinari dobijali posao strane države da pomognu u očuvanju i borbu zdravlja. Tako da sve to lepo uredno piše u predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu, koje su svi mogli da pročitaju, pa i javno, s obzirom da je ovaj dokument javno dostupan i na sajtu Narodne skupštine od trenutka kada se pojavio, od strane vlade Republike Srbije i ono što je naravno bitno, ozbiljni ljudi koji se bave analitikom, kada rade analitiku, uzimaju i prethodni dokument koji je izglasan, a to je budžet iz 2022. godine, za koje naravno nije mogao da se odradi rebalans i sami znate dok nije izabrana nova vlada, jer Narodna skupština nije imala mogućnosti da se bavi rebalansom budžeta. Tako da prvenstveno se rebalans budžeta radi zbog toga što je izabrana i nova vlada, imate nova ministarstva, ali okolnosti koje su navedene u samom budžetu. Ono što je isto bitno zbog javnosti da kažemo, da zahvaljujući uspešno vođenju javnih finansija, država Srbije je obezbedila dovoljne količine energenata, tako da je bitan podatak da kažemo da budžet za energetiku koji je u prethodnom iznosio 19,2 milijarde dinara, u ovom je 40,8, što znači koliko je država ozbiljno shvatila borbu da u ovom periodu krize
koje imamo, da imamo dovoljne količine energenata, da ljudi imaju i goriva, da imamo dovoljno struje, da imamo dovoljno gasa i tako dalje. Tako da, apsolutno, sam siguran da ćemo mi u plenumu izglasati ovaj rebalans budžeta, među kojima je bitna stavka, a to je i pomoć mladima, o kome sada pričamo, i apsolutno predlažem i članovima odbora da izglasaju ovaj predlog zakona, prvenstveno zato što jeste u skladu sa Ustavom, a druga stvar, ovaj predlog zakona nije nikakvo smejanje mladim ljudima, već jedan vid podrške. Dobro, to je vaš stav i to govori zapravo o vašoj politici prema mladima i voleo bih daista da mladi u Srbiji čuju kako vi mišljenje o njima imate, a mislim da apsolutno to pokazuju, da su pokazali rezultati prethodnih izbora i da će pokazati rezultati narednih izbora. Hvala. Hvala vam, kolega. Vasić Radmila, vi ste se javili ponovo za istu tačku, izvolite. Imate vreme koje možete da iskoristite do punog vremena koje niste iskoristili, ako hoćete možete i tako. Izvolite. Hvala vam. Ja mislim, evo, u okviru svog vremena hoću i da ukažem da vi uopšte kao predsednik ovog odbora ne poštujete poslovnik. Pre svega, malo pre ste i mene i kolegu prekinuli kada smo govorili o nekim iznosima i o finansijama. Vaš kolega je sada upravo govorio sve vreme o finansijama, nije vam palo na pamet da ga prekinete. I sledeće, ono što je još važnije da znate, ne smete da se upuštate, čak i ako ste predsedavajuća, u raspravu sa ostalim narodnim poslanicima, jer morate i prema njima, čak i ako su iz opozicije, da im se obraćate na jedan dostojanstven način. To je prvo što bih vas zamolila da u narednom periodu primenjujete. A i sami ste prekršili i 108 i 103 ovaj poslovnik koji je ovde na stolu i kod mene i kod vas. Ono što želim da kažem, a pre svega bi najviše volala da repliciram kolegi koji je rekao da je oduševljen najboljim i najlepšim koridorom. Izvinite, da li mogu da vas prekinem sada, pošto nemate pravo na repliku jer niste pomenuti u skladu sa poslovnikom? Onda ću u okviru ove tačke govoriti, nema problema. Prosto kolega ni sam ne veruje ono što priča. Drugo, već sam vam rekla koliko ste zadužili Srbiju prethodnih 10 godina od kad ste vi preuzeli da vodite Srbiju, znači samo za godinu dana sada ovim rebalansom želite da pokrijete 3 milijarde evra. Vi treba građanima sutra na sednici Narodne skupštine da kažete gde ste potrošili taj novac. Gde ste dali taj novac ako niste radili, ako nije radila vlada, ako nije bilo projekat, ako nije bilo neke posebne izgradnje. Šta je bilo toliko, koje su se te promene desile da vi u decembru 2021. godine usvojite budžet za 2022. godinu sa 28 milijardi evra da dugujete da biste sada došli na 32. Šta se desilo, treba da odgovorite. I ono što je važno, ja želim predsedavajući još jednom da podsjetim, vi ste malo pre rekli da je ovaj odbor isključivo vezan za zakonodavstvo. Ja vas molim, ko je onda nadležan da se poštuje način na koji se šalje poziv za održavanje Narodne skupštine? Ko odgovara za to što niko ne poštuje zakon, ne poštuje poslovnik? Šta je još važno da vam kažem? U svim ovim vašim tačkama dnevnog reda, a javit ću se kasnije i za još neki, hoću da kažem, lepo je što nudite pomoć mladima, ali to nije rešenje onih problema sa kojima se mladi susreću. Oni nemaju posao. Znači, vi ste pomenuli najbolje medicinare, ali ako oni nisu članovi Srpske napredne stranke, ne mogu da se zaposle. Ako vam trebaju imena tih ljudi koji imaju savršene diplome, prave diplome koje nisu kupili, javite se, reći vam, ti ljudi ne mogu da se zaposle, jer nisu članovi Srpske napredne stranke i neće da plaćaju da bi bili negde zaposleni. Ja mislim da to stvarno nije u skladu sa dnevnim redom. Da li neko može ili ne može da se zaposli zato što nije član Srpske napredne stranke, zaista mislim da nije tačka dnevnog reda. Mislim, izvinite sad što sam vam ovo rekla, verovatno ćete mi naći da sam prekršila poslovnik, ali zaista mislim da nema nikakve veze sa dnevnim redom. Zaista se izvinjavam. Nastavite.
Ne, hvala vama, ali ja neću da nastavim, jer ovako stvarno u ovom trenutku mislim da to ipak nije ni primereno, ni zakonito. Zaista nije. Zaista nije. Zaista nije. Vi ste sada dali... Znači, vi ste upravo malo predozvolili kolegi da priča sve bajke ovoga sveta, niste ga prekinuli. Sam nešto kažem, koleginice, vi ste sada dali njemu repliku, tako da... Ja mu dozvoljavam. Mislim, baš iz razloga što vi previše žurite, što previše želite da pokrijete i sakrijete neke propuste ili nezakonitosti, pa negde žurite. Evo, kolega, baš bi volao da mi replicirate. Hvala vam. Hvala vam. Zoran Tomić ima pravo na repliku. Izvolite, kolega. Pa vidite, sve te optužbe koje iznosite, postoje nadležni organi koji mogu time se baviti, pa izvolite, podnesite onda nadležnim organima sve vaše dokaze koje vi imate, pa da vidimo, jer za razliku od onih tajkuna i koalicijnih partnera sa kojima ste zviždali po ulicama i udarali u lončiće koji su hteli da privatizuju sudstvo, mi smo podigli stepen nezavisnosti sudstva, tako da izvolite slobodno sve što imate primedbe, mislite da se radi protivzakonito, prijavite i iznesite dokaze i argumente. Što se tiče šta je urađeno, žao mi je što nisam poneo primjerak, ali imate i na našem sajtu Dela govore dokument, pa do 2012. do sad možete apsolutno sve velike investicije u Srbiji da vidite. Evo ja ću, ja vas molim da sad mene ne prekidate, ja sam vas slušao pažljivo, a ja izvinite, ja vam samo repliciram, vi ste dali povoda za to. A nije se radilo, pa prođite malo pored Kruševca, gospođo, pa da vidite ovaj Moravski koridor kako napreduje, jer će do kraja godine deo od Pojata do Kruševca biti otvoren i Kruševac će konačno biti povezan autoput. Aerodrom Rosulje, koje su vaši koalicijni partneri koristili kao prostor za kadrovsko i partijsko zapošljavanje, je završen. I Kruševac konačno ima aerodrom koji će služiti za dalje razvoj privrede. Izvolite, dođite da vidite investitori u Kruševcu koji su proširili svoje kapacitete i pogone zahvaljujući infrastrukturi koja je odrađena. Da vidite i u Kruševcu kako novo naselje Niče, koje je u vreme vaših koalicijnih partnera služilo za ispašu konja. Pa vaših koalicijnih partnera, vaših koalicijnih partnera. Pa imate, potpisali ste sporazum sa narodom zajedno sa njima, tako da su oni vaši koalicijni partneri. Kolega, samo trenutak. Evo, prekinula sam kolegu iz Srpske napredne stranke. Nemojte, molim vas da se ljutite, ali vama niko nije upadao u reč. Molim vas, pustite kolegu da završi. Javili ste se, imate pravo na repliku, kolega vam se direktno obraćao, pa ćete dobiti repliku i reći ćete mu. Tako da, što se tiče onoga što je urađeno, kažem slobodno, žao mi je što nemam tu taj dokument da vidite po Srbiji, a izgleda kao da i kada putujete i vozite, kao da žmurite i ne vidite što je urađeno po Srbiji. A druga stvar, da nije ništa urađeno kao što vi kažete, pa mislim da bi rezultati izbora bili ne malo, nego mnogo drugačiji. A posebno, verovatno prema vama, pošto vi vidite sebe kao neki treći pravac, jer to je barem ono što vaš lider stalno govori. Kažem, znači, apsolutno građani su ti koji sve vide i mi smo transparentni kada je u pitanju rad sa građanima, razgovaramo sa njima, borimo se za njih i to su oni verifikovali na izborima i nama nije nikakav problem nikada da izađemo i da se to ponovo verifikuje i da pokažemo sve što smo radili. Jer za razliku od nekih koji su se smejali određenim kriznim situacijama, koje su trgovali sa sekundama na RTS-u i jačali svoje privatne firme, mi se borimo otvoreno za građane i radimo u njihovom interesu, a radimo tako što osluškujemo koje su njihove potrebe i na osnovu toga dolaze i zakonske rešenja koje se ovde nalaze. I još jedna stvar što vi kažete oko zaduživanja. Pa vidite, u periodu kada ste vi pročitali taj javni dug, koji je zbog takvog zaduživanja koje su oni radili dostigao 2014. godine i vrednost do 78% bruto domaćeg proizvoda koji je korišćen za pokrivanje plata i penzija u Srbiji. Danas svaki zajam koji se uzima za projekte koji se rade u Srbiji. Zato imamo i brzu prugu od Beograda do Novog Sada. Zato ćemo imati i brzu prugu od Beograda do Niša gde će vozovi ići 200 km na sat. Imaćemo brzu prugu koja će ići do Kruševca, 180 km na sat će ići vozovi. Tako da će i Rasinski okrug konačno moći da koristi prednosti železničkog transporta, posebno za razvoj privrede. Nema nikakvih problema. Sve u dokumentu piše, transparentno je, jasno se vidi zašto su ti projekti otišli i zašto su namenjeni, jer za razliku od vaših koalicijnih partnera, mi nemamo šta da krijemo, jer nismo tako ni učeni, ni vaspitavani. A vi ste verovatno to od vaših koalicijnih partnera koji su potpisali sporazum sa narodom i koji su prekršili, naučili, pa sada prodajete te fore. Hvala. Hvala. Molim? Tada, evo, sad sam htela da kažem, Vasić Radmila ima pravo na repliku, izvolite. Evo, ja ću samo kratko reći da Srpski pokret Dveri u ovom slučaju
vidite mene, ovde je Radmila Vasić, ne znam koga ste vi gledali dok ste vi pričali o nekim koalicijnim partnerima, ja nikada nisam bila član ni jedne političke organizacije, sem Srpskog pokreta Dveri, nije to važno ni da li je dobro, ni da li je loše, i ne bih o tome ni govorila, ali hoću da kažem, ne možete vi 10 godina da vodite državu i da vam neko posle 10 godina bude kriv što se bilo desilo pre 20 godina. Ljudi moji, odrastite, to je jedno. Sledeće, da vam kažem, jednom za svagda, mi kada govorimo o tome, govorimo na taj način da i podnosimo krivične prijave. I to je dobra, mislim, stvar da se sazna ovaj odbor, a mogu i da donesem krivičnu prijavu sledeći put kada bude bio odbor. Znači, krivična prijava je podneta protiv najviših funkcionera Srpske napredne stranke, predsednika opštine Zvezdara, bivšeg i sadašnjeg, predsednika Skupštine opštine Zvezdara, jer su 1.000.000 evra izvukli iz budžeta gradske opštine Zvezdara na kontu nekategorisanih puteva. Sa neoborivim dokazima, znači, ovde je građevinska knjiga, ovde je račun, ovde je isplata i odete na teren, a tamo je šuma. Nema nikakav put, ništa nije urađeno, nije asfaltirano. E, takvi su vama ljudi na funkcijama. Ali pošto ne radi tužilaštvo, ne radi policija, zato je ta krivična prijava iz 2020. godine u nekoj fioci kod nekog inspektora na dnu. Ali naravno doći će kada bi trebalo da se uzme u obzir, i u pravu ste, treba podnositi krivične prijave protiv svih nezakonitosti. Slažem se sa tim i to ćemo u budući još više raditi. Hvala vam. Hvala, koleginice. Mrdić-Uglješa, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajuća. Prvo, ono što bih želeo da zamolim sve članove odbora i sve prisutne poslanike i sve naše prisutne goste na sednici, gosti nisu govorili, još da se ponašamo dostojanstveno, da uvažavamo ovaj visoki dom, da govorimo o tačkama dnevnog reda, jer stvarno je postalo neverovatno da mi iz sednice u sednicu, blago rečeno, imamo iživljavanje od strane pojedinih članova Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo prema našoj predsedavajućoj gospođi Jeleni Žarić Kovačević, koja maltene ni jednu sednicu odbora, ne mogu sad, ovo je peta po redu. E, svih pet sednica Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, gospođa Jelena Žarić-Kovačević je bila prekidana, bilo je dobacivano, upadano u reč, nije bilo dato da vodi sednicu odbora. Ja ne znam kako je na drugim sednicama odbora, ovo gde sam ja prisustvovao, uspevaju da vode predsednici odbora sednicu, ali ovo je stvarno nedopustivo. Ne želim nikog da imenujem, nego želim generalno da imamo jedan dogovor, pošto smatram da smo ovde svi ljudi koji poštuju dostojanstvo, koji poštuju ovu instituciju i koji poštuju kolege, a pre svega koleginice. I onda ako se desi da neka od koleginica koja je član odbora ukaže nepoštovanje predsedavajućeg, onda pojedini poslanici krenu sa iživljavanjem i prema toj koleginici. I to uglavnom iz Srpske napredne stranke ili Socijalističke partije Srbije se napadaju koleginice od strane članova odbora. Verba. Ovde smo imali prilike da čujemo da mi ovde članovi odbora, izvinite, ja kao član odbora i Srpske napredne stranke i poslovničke grupe Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve, imam pravo da odbranim i sebe i svoju stranku i poslovničku grupu i kolege. Za nas je ovde rečeno da govorimo smešno, da smo konfuzni, da treba da se stidimo onoga što radimo i govorimo, da smo neradnici, da nemamo dobru nameru da pomognemo građanima Srbije, da učestvujemo u finansijskim malverzacijama, da smo lopovi, da ne poštujemo poslovnik, da ne verujemo u ono što pričamo, da ne želimo da pomognemo mladim ljudima, da smo bahati i da teramo mlade ljude iz zemlje. E, apropo tog teranja mladih ljudi iz zemlje, ja samo želim da kažem da nikada u istoriji nismo imali manju stopu nezaposlenosti, da ona iznosi 8,9%, čini mi se. Slažem se sa svim ovim što je rekao kolega Zoran Tomić. Dakle, u Srbiji se danas poštuju zakoni. Nemamo situaciju kao do 2012. godine kada su se tajkuni dogovarali sa političarima, sa vlasti i sa kriminalcima i sa
pojedinim stranim ambasadorima ko da bude premijer, koje stranke da formiraju vladu, koji ministri da budu u vladi, kako da se postupa sa finansijama, kako da se privatizuje, to jest otme koja firma. Taj period je iza nas. I sada imamo jednu situaciju, prvo, vladavine prava u Srbiji. Drugo, u jednoj jako kriznoj, teškoj situaciji koronavirusa, tokom 2020. i 2021. godine imali smo, ne samo u Evropi među najboljima, ako ne i najbolju zdravstvenu zaštitu i borbu protiv koronavirusa, mi smo uspeli tokom i ove i prošle i pretprošle godine da vodimo najbolju finansijsku i ekonomsku politiku u Evropi. I to ne govorimo mi samo iz Srpske napredne stranke. Ne, to ne govore samo naši birači. To govore predstavnici najznačajnijih evropskih i svetskih institucija, to govore i sa istoka i sa zapada. To su nam rekli i iz Amerike, i iz Nemačke, i Kine, i Rusije, i zemalje evropskog sveta. Dakle, Srbiji čestitaju kako vodi finansijsku politiku. E, zašto to govori? Zato što je to vezano i za naš budžet. Sve ima svoje zašto i zato. Ko je dobronameran? On je mogao sve ovo da iščita i da analizira i da napravi paralelu između budžeta ranije i rebalansa i zašto se negde uštedelo, zašto negde se računalo da će biti manji trošak, pa ako je bio veći, nije to zbog lopovluka, kako da sada ne imenujem, kako vi kažete, nego to je zato što zbog sile prilika. Normalno je da smo uložili više u zdravstvo. Normalno je da sada ulažemo više u energetski sektor kako bi se pripremili za zimu. A već je zaladilo, a Srbija je odlično odreagovala. I to ne valja i onda kad mi krenemo argumentovano da branimo to stanje, za nas je govori da smo lažovi, lopovi, da ne verujemo ono što pričamo, da teramo mlade iz zemlje. Koje mi teramo mlade iz zemlje? Hajde da napravimo analizu koliko je mladih otišlo od 2000. do 2012. Da ne računam 90. to je vreme ratova i sankcija, ne da Bože da se ikada ponovi. Ajde za vreme DOS-ovih stranaka da vidimo koliko je mladih otišlo. Ajde da analiziramo koliko je u proteklih 10 godina zaposleno mladih ljudi. I visoko obrazovanih i sa srednjom školom. Koliko je otvoreno fabrika, koliko je otvoreno radnih mesta, pa možemo da analiziramo i od ovih novih radnih mesta koliko je to ljudi do 30 godina. Drugo, ja ne mogu da shvatim da neko može da kritikuje predlog zakona o privremenom registru državljana Republike Srbije od 16 do 29 godina kojima se uplaćuje novčana pomoć. Pa znate šta? Možda nekim tajkunima i nekim opozicionarima ovo ne znači, ali našim mladim ljudima znači. Ovi mladi ljudi od 16 do 29 godina, oni znaju da cene to što im država daje. I što im država daje, to znaju da cene i njihovi roditelji, i njihove deke i bake. Jer ti mladi ljudi kojima sada pomažemo, oni su budućnost naše Srbije. Oni će sutra biti nosioci naše privrede, političkog sistema, svega u Srbiji. Oni će, molim vas, dakle, nemojte, ja vas nisam prekidao. Ne, ne, izvinjavam se vama, ne, nisam se vama prekidao. U redu, nastavite kolega, javili ste. Da, ali ako ćemo, pazite, mogu ja, ali ne vredi, ne želim nikome da upadam u reč, jer nisam nekulturan. Ne kažem da ste vi nekulturni, ali kažem da ja nisam nekulturan. I ja nikad neću za vas reći, nikad za vas neću reći iz opozicije, da ne verujete u to što pričate, da niste dostojanstveni, da ste lopovi, da ste prevaranti, da želite loše mladima i da ih oterate iz zemlje, ja nikad to neću reći. Ja nikad to neću reći, ono što su pojedinci rekli za nas iz vlasti. Nikad neću reći. Zato što je to kultura pod jedan elementarnog ponašanja, pod dva, da li iz opozicije ili pozicije, svi imamo pravo da saopštimo svoj stav. Svi imamo određeno mišljenje i ta mišljenja su često različita. Pa nekad i mi imamo različit stav o nekom pitanju koji pripadamo istoj poslaničkoj grupi, pa se to raspravi. Ali znate šta je interesantno? Mi ne vređamo, mi ne vičemo, mi ne prekidamo, mi poštujemo. I poslovnik i pravilnik, i ustav i ovu instituciju. Ja bih ja zamolio na kraju svega ovoga da i ovu sednicu odbora i svaku narednu na jedan miran, dostojanstveni, demokratski način vodimo, prisustujemo, raspravljamo. Nema potrebe za histeriju.
Ja razumem vašu potrebu uključenih kamera da se prikažete i pokažete. I to je vaš legitiman stav. To je vaše pravo, vi ćete to posle širiti po društvenim mrežama, po internetu, po medijima i to je vaše pravo. I to je u redu. Ali samo vas molim, dakle molim vas, nemojte taj jezik uvreda, nekulture i svaku sednicu jednog negativnog, kao da ste došli sa zadatkom da celu sednicu napadate predsedavajući odbor. Dajte da se ponašamo dostojanstveno, jer svi ovde članovi odbora, a evo ja ću vam reći, iz pozicije i opozicije, svi ste školovani i obrazovani ljudi. I verujem da svi imate dobru nameru da nešto uradimo i što je u nadležnosti ovog odbora i što je u nadležnosti ove skupštine dobro za sebe. Ako mi pružamo iz pozicione stranke ruku prijateljstva vam da zajedno sarađujemo u jednoj mirnoj demokratskoj atmosferi, nemojte, molim vas, ni taj jezik mržnje, ni tu negativnost, dajte da dostojanstveno raspravljamo i da tako bude u sednicama. A vi posle na konferencijama za novinare ili već putem medija imate pravo da kažete sve šta želite, a ovde ne da vas molim, nego postoje neka pravila, ovde bi morali da poštujemo i poslovnik o radu i da poštujemo vođenje ove sednice. Zahvaljujem predsedavajući. Hvala vam kolega. Nikolić Dragan, izvolite kolega, reče. Gospođo predsednice i svi ostale uvažene kolege, narodni poslanici i gosti iz ministarstva, izneću lični utisak. Veoma se neprijatno osjećam. Mislim da vi kao predsednik, odnosno predsednica, snosite svu odgovornost, jer ste ispustili iz ruku vođenje sednice Odbora za zakonodavstvo i ustavno pitanje. Nijedan od govornika, a pažljivo sam slušao sve koji su pričali, nije se držao dnevnog reda i vi ste bili dužni da ih prekinete. Ja vas molim, i na prošloj sednici sam apelovao da to radite. Morate biti odsečni, ne smete dozvoliti ovakve duele, jer se ovde ne raspravlja u plenumu, nismo u skupštinskoj sali, nismo na predizbornom mitingu, niti smo na autoputu, niti smo u selu, niti smo u poljoprivredi. Molio bih narodne poslanike da pročitaju šta su nadležnosti ovog odbora, da li su predloženi zakoni, izmene i dopune zakona u skladu sa ustavom i pravnim propisima Republike Srbije ili nisu. Samo se u tom okviru možemo da krećemo. Ponovit ću takođe, ovo je četvrti odbor u kome ja učestvujem. Ovo je odbor. Svi ostali su do sada bili efikasni, radilo se racionalno, nismo gubili vreme, a vi ste onda sad dozvolili ovde i raspravu i s jedne strane raspaljenu vatru, sa druge strane dolivanja ulja na vatru i praktično svu krivicu ja svodim na to što vi nemate oštrinu. Apelujem na to da svaki napad na predsednika ovog odbora, kakav god da je, s koje god strane da dođe, mora biti sa srčanu koranu. I morate svakog govornika, onoga ko se javi, ko ima nameru da priča, čak i gosti koji nisu članovi ovog odbora, se moraju držati tačke dnevnog reda. Kad uzmete zapisnik sa ove sednice i kad ih budemo čitali sledeći put, mislim da ćemo da se svi zajedno stidimo. Znači, stvarno vas molim, nemojte više ovo da dozvoljavate, objasnite jasno i glasno kad budete prekinuli nekoga, isključite mikrofon, nemojte da puštate zbog toga što će neko sutra na Facebooku, osetili se prozvanima poslanici stranke na vlasti, odnosno stranaka na vlasti. I onda su oni odgovorili i ušli su u polemiku kao da smo u Skupštini. A stvarno nema nikakve potrebe za ovo. A stvarno, apsolutno. I zato vas molim, nadalje, vodite ovu sednicu i sve sednice mnogo odsečnije, mnogo ozbiljnije. Ja vidim da ste vi veoma tolerantni, to mogu da vas pohvalim, ali previše tolerancije ponekad se pretvori u negativnost i vi sad pravite sebi medveđu uslugu, ušli ste u debatu,
uključili ste se u dobacivanje i sa vaše strane i sečenje onih poslanika koji ne pričaju o dnevnom redu, umesto da isključite mikrofon i da ukažete da se ne priča o dnevnom redu, a zna se šta je dnevni red i koje su nadležnosti ovog odbora. Ako se želi o ovim stvarima da raspravlja, treba da se ode na odbor za finansije, da se uđe u polemiku, da se uđe u detalje. Svako od nas to može da uradi kao gost, kao što je sad i koleginica uradila iz Dveri, pa da tamo raspravljamo o matematici, ko se koliko zaduživao, da se kaže šta je i kako je. Ovde jednostavno nije mesto tome. Hvala. Hvala vam, kolega. Apsolutno sam saglasna sa svim što ste izgovorili. Jeste, pogrešila sam, bila sam i suviše tolerantna, onda su određene diskusije proizvele neke druge diskusije, neki poslanici su se osetili prozvanim, neki drugi su govorili van tačke dnevnog reda i to je sve ono što nama zapravo na ovoj sednici odbora nije potrebno. U skladu sa tim ja vam se zahvaljujem na predlogu i evo odmah ću ukazati na članove 109 i 110. Dakle, ukoliko se narodni poslanici ne budu držali dnevnog reda, ja izričem kao predsednik odbora dve opomene i onda meru oduzimanja reči, što ću i početi da činim, pošto se više niko nije javio. Za reč po drugoj tački dnevnog reda ja zatvaram diskusiju, koja je za to da ocenimo da je predlog zakona o privremenom registru državljana Republike Srbije od 16 do 29 godina, kojima se uplaćuje novčana pomoć koju je podnela vlada, u načelu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12, protiv niko, uzdržan niko, ukupno 12. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju ugovora o kreditu u iznosu od 79.916.833 evra, osiguranog kod China Export i Credit Insurance Corporation za finansiranje uklanjanja starog mosta na Savi i izgradnju novog čeličnog lučnog mosta između Republike Srbije, koju zastupa vlada Republike Srbije, postupajući preko Ministarstva financija kao zajmoprimca, BNP Paribas S.A. kao aranžera, BNP Paribas Fortis S.A. NV i BNP Paribas S.A. kao prvobitnih zajmodavaca i BNP Paribas S.A. kao agenta ugovora o izmenama i dopunama broj 1 od 19. maja 2022. godine i ugovora o izmenama i dopunama broj 2 od 20. oktobra 2022. godine koje je podnela vlada. Otvaram diskusiju po ovoj tački. Imamo neki problem tehnički, samo trenutak. Vidim da se javila koleginica Vasić Radmila, koja nije član odbora. Molila bih ostale članove odbora da se jave pre koleginice kako bi po poslovniku najpre dobili reč. Pa ćemo kad prevaziđemo ove tehničke probleme da nastavimo dalje. Dobro, možemo sad dalje? Možemo, Cakić Nebojša, izvolite, kolega, molim vas samo, držite se dnevnog reda. Ja ću samo postaviti pitanje, očekujem odgovor, pa ću onda da nastavim sa diskusijom, a to je, koliko sam pročitao ovaj ugovor, prvo mi je nejasno, želim da mi neko objasni šta to znači aranžer, šta to znači prvobitni zajmodavac, šta to znači agent, a naročito s aspekta da
koliko se meni čini, mislim da sam vidio da u ime sva tri ova društva, vezana, nepovezana, ne znam kako su, isti je potpis. Što meni malo je nelogično. Isto lice potpisuje ugovor i kao u ime svih ovih pravnih lica i kao agent i kao aranžer, ja ne kažem da je to neispravno, ali volim da mi neko objasni da bi znali da li je to zakonito ili nije. Hvala. Za sada toliko. Dobro, hvala. Da li se neko javlja od predstavnika predlagača? Ne, Vasić Radmila, izvolite. Hvala. Želim, držat će se tačke ovog dnevnog reda i ova tačka mi je veoma važna i žao mi je što mi nemamo člana u ovom odboru, da nekako malo budemo aktivniji. Imam osjećaj da mi sa strane kao narodni poslanici ponekad se ne shvatamo ozbiljno, ali ja se nadam i trudit ću se da ovde objasnim šta u stvari želimo svi zajedno da uradimo nešto dobro za građane. Znači, mi ovde želimo da potvrdimo ugovor o kreditu koji iznosi blizu 80 miliona evra i koji treba da ukloni, odnosno da sruši stari Savski most, a da na njegovom mestu ili pored njega u neposrednoj blizini izgradi novi Savski most. Evo, to je ugovor. Želim samo da podsjetim i da u samom ovom ugovoru stoji datum stupanja na snagu, da ovaj ugovor stupa na snagu dana kada agent obavesti zajmoprimca da je u službenom glasniku Republike Srbije objavljen zakon o potvrđivanju ovog ugovora od strane Narodne skupštine Republike Srbije u formi i sadržini koju zadovoljava agenta i tako dalje. Zašto ovo kažem? Mnogo mi je važno da shvatite koliko ovde imamo jednu malu sitnicu, a veliki problem. Znači, moj predlog je, i ja imam kod sebe neku vrstu usmenog amandmana ili zahteva i predlažem u ovoj situaciji i nemam ništa protiv da ovaj kredit potvrdite, ali sa jednom izmenom, ne da se ruši stari Savski most, nego da se pored postojećeg starog Savskog mosta izgradi novi Savski most, a da se nakon izgradnje i puštanje u rad novog Savskog mosta od novca koji je bio predviđen prema ovom kreditu za rušenje uradi njegova rekonstrukcija i taj most pretvori u pešačku zonu ili za potrebe biciklističkih staza. Znači, ja vas molim da shvatite da u ovom saobraćajnom kolapsu koji imamo u Beogradu, gde je neophodno da 2 do 4 sata popodne i prepodne pređete s jedne strane Save na drugu, niko ne ruši mostove pre nego izgradi novi most. Molim vas da shvatite. Znači, ne tražimo da se ne potvrdi kredit, tražim da se potvrdi sa jednom izmenom i predlažem ovu neku vrstu amandmana ili zahteva ili da kažem, promene te stavke u prvom članu ovog ugovora, da se umesto rušenja u stvari obavi od tog novca za rušenje rekonstrukcija, zato što je nepotrebno da u ovom trenutku rušite stari Savski most. Čelični je, samo da završim, izvinjavam se, mislim da sam u temi i ne znam zašto tako pokazujete nervozu. Pa zato što ne smem da vas prekinem jer ću ponovo ja biti kriva, a onda ću biti kriva kako ne vodim sednicu dobro. Ali ne znam zašto, mi upravo govorim ugovor. Ja govorim ugovor. Boga vas molim, ovo nije odbor za saobraćaj, infrastrukturu i građevinarstvo i tako dalje. Dakle, mi zaista na sednici odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo nemamo razloga ni jednog da polemišemo da li će biti Savski most srušen ili neće, a pored njega će biti sagrađen novi. To je potpuno za resorni odbor, to su pitanja kojima se ovaj odbor ne bavi. Da, ne možete toliko kruto da gledate sve to. Veoma je važno pitanje. Ja vas molim da shvatite ovo najdobronamernije. Ali kako ćete sa mnom da polemišete oko toga? Ja ne želim da polemišem, ali bez usvajanja ovog most, jer ja sam advokat, ja nemam pojma da li taj most treba da se... Evo, u ovom trenutku ne znam da vam kažem. Pa, da li je bolje da pravimo novi most ili da pravimo stari most? Ili da ostavimo stari most? Zaista ne znam. Molim vas da ćete se dnevnog reda. Dobro, nećemo o tome, iskreno, ovo je tačka dnevnog reda, govorimo o ugovoru, predlažem
da se umesto rušenja koje stoji u prvom članu ugovora promeni i napravi i bude reč ispisana rekonstrukcija. Ništa više. I to ćete sve uraditi amandmanom koji će doći na dnevni red ove sednice, samo ne danas kada govorimo u načelu, već najverovatnije u sredu kada govorimo o amandmanima. Da. Hvala. Hvala i vam. Pošto se više niko ne javlja za reč, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da je, ja ne radim na ovo? Izvinite vi, ali ja ne radim na ovo. Niti bilo koji drugi kolega iz ove prostorije treba da radi na ovo. Sad imate opomenu. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju ugovora o kreditu u iznosu od 79.916.833,43 evra osiguranog kod China Export i Credit Insurance Corporation za finansiranje uklanjanja starog mosta na Savi i izgradnju novog čeličnog lučnog mosta između Republike Srbije, koju zastupa Vlada Republike Srbije, postupajući preko Ministarstva financija kao zajmoprimca, BNP Paribas SA kao aranžera, BNP Paribas Fortis SA NV i BNP Paribas SA kao prvobitnih zajmodavaca i BNP Paribas SA kao agenta ugovora o izmenama i dopunama broj 1 od 19. maja 2022. godine i ugovora o izmenama i dopunama broj 2 od 20. oktobra 2022. godine koja je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan 1, nije glasao 1, od ukupno 12. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju ugovora o zajmu između Vlade Republike Srbije i Fonda za razvoj Abu Dabija za finansiranje podrške budžetu Republike Srbije koju je podnela vlada. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko od članova odbora javlja za reč? Cakić Nebojša, a ne, niste se javili. Dobro, niko se nije javio za reč. Jeste se javili. Izvolite. Nije jasno kako biti pristojan. Rekao sam da tražim odgovor na konkretno pitanje koje direktno utiče na zakonitost. Lepo sam rekao, tri lica, isti je potpis. I rekao, najavio da ću dalje po tečni dnevnog reda nastaviti da diskutujem kada dobijem odgovor. Niti ste se trudili, niti pitali goste koji su došli, koji su zbog toga došli da daju odgovore, završili ste i rekli idemo na glasanje. I oduzeli ste mi praktično vreme, ja sam imao nameru da pričam o tome, ali sam da bi mogla moja priča bila usmerena na zakonitost ili nezakonitost, bila mogla da bude validna, želao sam da dobijem odgovor od ljudi koji su iz Ministarstva financije došli ovde da nama kao poslanicima, koji ne moramo da budemo stručni, koji ne moramo da znamo, a oni moraju da budu stručni i moraju da znaju da nam daju odgovor. Vi ste to presekli, to zaista ne mogu da smatram nikako dobrim rukovođenjem i ja ne znam kako da se ponašam. Dakle, ovo je već druga tačka dnevnog reda na kojoj ja direktno postavljam pitanja koje su vezane za zakonitost, za ustavnost i tražim odgovore od lica koje su tu došla da bi dali odgovore. Vi niti ih pitate, ja bih voleo barem da ih pitate, pa barem da znamo da ljudi koji su došli iz ministarstva nemaju odgovore. Jer ja zaista ne znam kako da radimo. Evo, ja vas pitam, vas kao predsedavajuću, molim vas da mi objasnite kako je da radimo dalje, ako ja postavim pitanje koje je u skladu sa temom, koje je u skladu sa zakonitošću, sa ustavnošću i niko mi ne da odgovor i to se izglasa. Ako vi mislite da je to način rada na ovom odboru, onda se duboko ne slažem. Svi su pričali malo pre o tome kako treba svi zajedno da pomognemo, da radimo. Da li je bilo nešto nepristojno, da li je bilo uvredljivo, da li je bilo vezano za tačku dnevnog reda i za temu, i vi ste to jednostavno preskočili kao da ja nisam ništa, kao da ne postojim. Ja vas pitam i molim vas sad, objasnite mi kako da reagujem kada ne dobijem odgovor, da li imam pravo, kao narodni poslanik i član odbora, da ljudima koji su došli na sastanak odbora da bi nama poslanicima dali odgovore na pitanja,
kad ja postavim pitanje, vi i ne pitate za odgovor, nego jednostavno kažete idemo dalje. Ja vas pitam kako da se ponašam, pa da ne budem nepristojan. Evo, ako možete, dajte mi odgovore, stvarno ne znam više kako da se ponašam. Mogu. Izvolite. Izvolite, u stvari, ja ne dajem reč, ali vas molim. Hvala, završili ste. Da. Hvala. Prvo, ja sad ne bih smela da polemišem sa vama, jer koleginica kaže da po poslovniku nemam pravo na to. Tako da ne mogu nikakav odgovor da vam dam. A sednicom sam... Nemojte me prekidati. A sednicom sam rukovodila na način što sam pitala. Da li neko od predstavnika predlagača želi reč? Niko od predstavnika predlagača nije želeo reč. Šta da radim, da ih bijem? Sve je to u redu i što ste vi neformalni, sve je to u redu, kolega, ali ovo je ipak Narodna skupština i Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo. I vi ponovo niste dobili reči, ponovo pričate u glas sa svima nama i ponovo vičete i ponovo niste tražili reči, ponovo niste dobili reč i ponovo ja ne predsedavam dobro zato što vam evo posle 16. puta upadanja meni u reč nisam izrekla opomenu, ja mogu da vam izreknem i drugu opomenu i da više što se mene tiče ni do kraja ove sednice ne dobijete reč, a možete sutra da pričate na konferenciji za novinare šta god hoćete. Pa da li mu isto izađe ili mu isto ne izađe, ja stvarno ne želim da polemišem ovde sa vama. A najmanje želim da vam se okrećem na ovo, što ste malo preuradili. To nije bilo uvredljivo samo za mene. Nije to bitno. To je uvredljivo za sve kolege ovde. Kako vas nije sramota? Kako vas nije sramota? Da ovo radite koleginicama i kolegama na odboru. Nemojte, molim vas. Radmila Vasić, izvolite, koleginici, imate reč. Nemojte da vičete. Nemojte da vičete, kolega. Imate dve opomene, nemojte da vičete. Nećete dobiti reč do kraja odbora. Izvolite, koleginice, izvinite, 10 sekundi imate preko posla. Sve u redu. Hvala. Znači, govorimo o predlogu zakona o potvrđivanju ugovora o zajmu između Vlade Republike Srbije i Fonda za razvoj Abu Dabija za finansiranje podrške budžetu Republike Srbije. Ono što mi smeta, a što molim pre svega sve članove odbora, to je da pogledate član 1 gde piše da je ugovor, prvo potvrđuje se ugovor o zajmu, napisan u originalu na engleskom i arapskom jeziku. Znači ja vas molim zašto tu ne bi stajalo da bude ugovor napisan i na srpskom jeziku, a ne da mi dobijamo samo nekakav prevod. Naš zvaničan jezik je srpski, nije ni engleski, ni arapski. Eto, to je pitanje za odbor i bilo bi lepo da sledeći put insistirate da se poštuje naše pismo. I ono što želim da kažem, mogu samo da kažem i hvala što nam pomažu u ovoj situaciji i daju, mislim, ovaj kredit. Međutim, ono što mi posebno smeta, to je što se kredit koristi za podršku budžetu, ne ni za kakve razvojne projekte, ne ni za kakvo rešavanje nekih problema kojih imamo, a imamo ih dosta, počev od zagađenja, od nerešavanja mnogih drugih socijalnih pitanja i da ne govorim dalje, nego isključivo se ovaj kredit daje za rešavanje i za pokriće budžeta. E, to je ono što nije dobro i u svakom slučaju to čak i da sam član ne bi mogla da podržim. Hvala vam. Hvala vam, koleginice. Niko se više nije javio za reč? Nije. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju ugovora o zajmu između Vlade Republike Srbije i Fonda za razvoj Abu Dabija za finansiranje podrške budžetu Republike Srbije koju je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 2, nije glasalo 2 od ukupno 12 poslanika. Idemo na 5. tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između KfW Frankfurt na Majni i Republike Srbije za program vodosnabdevanje i prečišćavanje otpadnih voda u opštinama srednje veličine u Srbiji 6, faza 2, koju je podnela vlada. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč?
Niko se nije javio za reč. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između KfW Frankfurt na Majni i Republike Srbije za program vodosnabdevanje i prečišćavanje otpadnih voda u opštinama srednje veličine u Srbiji 6 faza 2 koje je podnela vlada u načelu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo dvoje od ukupno 12. Prelazimo na 6. tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o dopuni zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju koje je podnela vlada u načelu. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Niko se nije javio za reč. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o dopuni zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju koje je podnela vlada u načelu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 1 od ukupno 12. Predlažem da odbor odredi predsednika odbora za izvestioca na sednici Narodne skupštine po ovim zakonima. Stavljam na glasanje ovaj predlog i molim vas da se o istom izjasnite. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, ne pojte mi upadati u reč, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 1 od ukupno 12. Minimum dostojanstva je da mi ne upadate u reč. Pošto smo završili rad po utvrđenom dnevnom redu, zaključujem sednicu i zahvaljujem vam se na efikasnom radu.